Znaš kaj, Janez, sve te hoću nekaj pitati. Pitajte, gospodin Kriš. Ti si baš onak dobar s tim svojim gazdom, ne? Gazda mi je strašno, pazi, durmiš. Znači, sve kaj čuješ, ti to njemu pripovedaš, ne? Odnosno, sve kaj dojde do tebe, ti mu to preneseš, ne? Nema tajne između gazde Ilmije i Durmiš. A čuo si kaj su pričali ovaj Šiling i Mustafa? A ono, neku ukru nitru glicerin. Aha! Znači, čuo si. I to kaj si čuo, to boš mu fino prenesel, ne? Ne znam, tu sad nešto važno. Kak je li važno? To je iznimno važno. Ausgezeichnet važno, to je krucijalno. Pa dobro, nema potrebe za vulgarnosti, gospodin Krešin. Ma ti moraš znati. Ja ti moram to reći. Ja mislim da je taj tvoj gazda, da je on komunjera. Što? Gazda Ilmija? Crveni? Da, da. I zato mislim da je iznimno važno da mu to preneseš. Onak, krucijalno. Opet sujete, pa nema potrebe za vulgarnosti.